Skijaši iz smučarskog kluba Midžor otputovali su ovog vikenda u Austriju, gde će se za novu takmičarsku sezonu pripremati na glečeru Hintertux. Marta Dinić, Mateja Minić, Mihajlo Đorđević i Veljko Vladimirović boraviće na glečeru 12 dana. Ovo nam je drugi glečer i imamo trening od 12 dana. Nadamo se novim uspesima i nadamo se da će trening da bude veoma uspešan. Pa idemo na pripremama, jeste drugi trening, očekujem sve najbolje. Nadamo se. Spremamo se za pripreme u Austriji, krećemo sada, spremamo se za narednu sezonu, očekujemo lepo vreme da bi lepo trenirali. Jedva čekam sneg i mislim da će da ostvarimo dobre rezultate. Glečer Hintertux radi svih 365 dana u godini i mesto je gde treniraju sve svetske reprezentacije. Već nekoliko godina na ovom mestu za nove medalje i nove šampionske titule pripremaju se i mladi skijaši iz smučarskog kluba Midžor.